Senti, però sono malo, cerco, non se lo sto pacco. Deve me senti, Deve! Mi sono appostato da me jedan a kušerski kasapin, jedan kasapski hirurg i seče lako na pola uzdušno. Samo da bi ona mogla da izađe kao princeza iz Rolls Royce. Ja, što bi ja voljela da sam ja Rolls Royce? Čuti, ja sam 18 godina bdela nad evolucijom njene ženskosti da bi je posle dali jednom mesaru. Skoro je napucao 15 tela, bi 5 po 5. Neki kažu 95, neki kažu 100. Ceo vek jadan! Jo, divno, divno, više ne može da izuzi iz kuće. Zdravio s nepokojnom suprugom, eto to je rekao. Plašio se onda, ona ponovo ne otvori oči. Ali to je i onako ne bi ništa vredelo. Zašto? Bila je slepa. Ja. I onda ti si to mrcini odmah pospremila stan. Svako bi na mom mestu učinio isto. Ja, Boga mi, ne bih. Ne bih ni ja. To je pametno. Ali pružio mi je vetru. Lopatio. Ti u meni izazivaš gađenje. Koliko ti ne poznaš muškarce. Eto, prvi put nekoga volim, a onda taj voli drugu. Takve sam ja srećna. Vi morate, morate mu reći da ga volim. Pa kako, kada mene nikad nije ni videla? Ja, osim jednog, sećam se, otvorio vrata od bara i rekao, gospođo, ja sam tjela da viknem se njim. I ja sam još nevina! Tiše, paru. Mislim, zastala je reč u grlu. Onda ste videli te njegove plave oči, kao plavetni horizont. Videli smo. Ostala sam za šankom sativa. Ja koja nikada ne pijem, stisla sam se ovako uz njega. Tako sam i saznala da se zove Ruže. Nikada neću zaboraviti njegov miris. Znam, od rakije. Ja ne znam, ali miris pravog muškarca u svakom slučaju. Smrad, šta treba nego smrad? A, ja da se vidim njegove ruke, oko ogromne, koje mora oko da mese ženu kao testu za hleb. Što ti sad hoćeš da kažeš, da on bi bio nekakav pekar? Ne, ne.